Evo nas u Mladenovcu, Agrogast, prvi ovlašćeni uvoznik i distributer. Sa nama je direktor ove firme, Zoran Kuzmanović. Zorane, dobro mi vama došli. Dobro nam došli. E sad, IMT čuveni, sad on sklapa, a neko u Indiji pravi, a nekad su, zanimljiva priča, 70. godina, to su bili nesvrstani tad, mi smo slali naše ljude tamo iz IMT-a da obuče Indijice i sad ta fabrika postala ozbiljan svetski gigant, ali nisu zaboravili IMT, fair su, IMT sklapa delove ovde kod nas, je tako? De facto, TAFE je sada vlasnik naše fabrike IMT i mi smo sada, u IMT-u se sklapaju traktori koji dolaze iz Indije, delimično postoji proizvodnja ovde kod nas na teritoriji Balkana, ali ono što je bitno, Agrogas je samo jedan od distributera, istina najveći distributer traktora IMT i traktora TAFE za teritoriju Srbije. Ovaj, evo da kažemo, aj, stoji logo IMT i dalje, mezimče na ovim prostorima, je nekako najpraktičniji, kako vi rekoste, još uvek ovaj traktor može da uđe traktorista i da ga popravi ako zapne nešto, je tako? Ovo je traktor koji je de facto već decenijama na njivama u Srbiji i uopšte ovde na teritoriji ex-Jugoslavije. Poznat je svim našim poljoprivrednicima. Mnogi su odrasli i stasali uz ovakve traktore. Ovaj traktor je simbol naših poljoprivrednika i najviše ga, moram priznati, vole. Istina, ovaj traktor je malo modernizovan u odnosu na decenije kada je počela njegova proizvodnja. To je traktor sada od 47 konjskih snaga, ali ono što je za njega bitno, to je traktor veoma praktičan, po ceni pristupačan, lak za održavanje i ono što je bitno, to su rezervni delovi koji su za njega uvek dostupni, proizvode se mnogi i kod nas još uvek, a inače moram da kažem da je Agrogas najveći uvoznik rezervnih delova za sve IMT traktore koji se i dan danas, znači, proizvode kod nas. I on je za ova manja gazdinstva, tako? Voćnjak je, dobro, i za ratarstvo, ali manje površine, znači do 15-20 hektara. To je traktor, znači, predviđen za manja poljoprivredna gazdinstva. Obično se koristi za gazdinstva koje obrađuju do 20 hektara zemlje, ali je veoma okretan, prilično snažan. A već poljoprivrednici kojima treba, znači, da obrađuju veće površine, koriste sve više, naravno, traktore veće snage i mi u ponudi imamo trenutno sada i traktore od 60 konjskih snaga i ono što bih voleo da kažem, to je da smo na ovogodišnjem Novosadskom sajmu poljoprivrede ugostili i imali smo zadovoljstvo da upoznamo generalnog direktora fabrike TAFE iz Indije i od njega smo dobili uveravanja da će do kraja godine u ponudi IMT-a biti traktori od 55 do 110 konjskih snaga, to su traktori takozvane Magna serije i traktori su naravno mnogo savremenijeg izgleda, tehnološki napredniji i to je nešto što će biti vrlo interesantno našim poljoprivrednicima, ali ti su traktori i dalje u osnovi traktori, kako smo kod nas to zvali Fergusoni, poznata tehnologija, nešto što naši poljoprivrednici vole da imaju u svom posedu. E sad, ono što će obradovati poljoprivrednike, a to je subvencije. Znači, ovo sad je mnogo olakšana priča, tako doći do ovog traktora. Cena jeste, mislim, nije u rangu ovih traktora koji rade one velike površine, ali i ovo je neisplativo danas za poljoprivrednika, obzirom na to koju on površinu zemlje obrađuje. Sa ovim subvencijama će moći onda priušti ovakav traktor. Moram reći da se Ministarstvo poljoprivrede, kao i lokalne samouprave su prepoznale poljoprivredu kao bitan segment naše uopšte privrede i u već više godina se dodeljuju vrlo ozbiljne subvencije. Naši poljoprivrednici su već shvatili i navikli na to i moram priznati da dosta koriste te subvencije.
trenutno je recimo u toku javni poziv za subvencije koje dodeljuje Gradski sekretarijat za poljoprivredu grada Beograda. Te subvencije se kreću u iznosu od 80%, što je ozbiljan, zaista jedan ozbiljan podsticaj. I moram priznati da mislim da bez tih subvencija i drugi koji se naravno dodeljuju, teško da bi danas jedan običan manji poljoprivrednik mogao sebi da priušti da kupi recimo ovakav traktor. Te subvencije istina se dodeljuju i za druge stvari u poljoprivredi, recimo kao što su priključne mašine ili, ili za stočarstvo i tako dalje, ali traktori su nešto što je najteže dostupno i za što puno znači ove subvencije. Dobro, pomenuli ste i priključne mašine i toga ima ovde kod vas, tako? Tanjirače, plugovi, prskalica, ali to sad opet prodaja zavisi i od sezone, tako šta je aktuelno, pa onda... Naravno, poljoprivrednici se odlučuju prvenstveno za kupovinu najčešće kad im je neophodna neka mašina, ali i kad je, za to imaju mogućnost. Znači, sada u toku dok su ove subvencije, subvencije se dodeljuju i za kupovinu poljoprivrednih mašina, tako da je veliko interesovanje i za kupovinu poljoprivrednih mašina. Subvencije se daju u iznosu do 500.000 ove godine, što je ozbiljan podsticaj, tako da poljoprivrednici mogu sebi da priušte da kupe i neku od skupljih mašina, kao što su tanjirače, zatim recimo razno razne pipalice, savremene mašine koje puno olakšavaju rad u njivi, u poljoprivredi uopšte. Zorane, dajete i garanciju, je tako? Obavezno. I za traktor, i za priključne? Obavezno. Otprilike to je koliko, 2 godine? Obavezno, garancija je za sve 2 godine, ali ono što je možda još veoma bitno, to je da Agrogas obezbeđuje servis to je važno. I rezervne delove za sve ono što prodaje. Znači, naš posao kao prodavca ne završava se time da mi samo prodamo neku mašinu, neki traktor, već obezbeđujemo prvenstveno rezervne delove, ali i servis svim našim kupcima. Znači, izlazimo na teren i vršimo sve popravke i to je naša komparativna prednost u odnosu na druge traktore, jer ovih delova ima, uvek su dostupni i imamo za sada još uvek obučene ljude sa iskustvom koji mogu da reaguju na pravi način. Znači, ono što mi dajemo, znači, taj postprodajni servis je ono što nas odvaja od drugih. To je naša prednost. U servisiranje, onda i ovo mezimče, maltene može i da nadživi svog vlasnika, što nije neobično, se vozi i po 40-50 godina, tako? Znači, traktori koje tog modela su na našim njivama preko 40, još od 80-ih godina nalazimo traktore, ljudi dolaze, kupe neke delove i još uvek su u funkciji. To je de facto nešto što je neuništivo i što može da traje zaista dugo. I što je najvažnije? U ostalom, naša deviza kao firme je da kvalitet koji pokreće. Mi pokrećemo poljoprivredu sa našim proizvodima. Sjajno. I kad dođu do nekog sitnog kvara, i on sam, ne mora zove majstora, može to da popravi i zato je mezimče. Tako je. Zorane, hvala vam puno. Hvala vama. Uz ove subvencije, stvarno, pašće im kamen sa srca i svako će moći da priušti, tako? Nadamo se. Hvala puno, prijatno.